Dobar dan svima. Danas u Skupštini raspravljamo o četiri obavezna obrazovna zakona. Jednim od njih uvodimo novitet u naše školstvo, to je predlog zakona o dualnom obrazovanju, a u preostala tri vršimo neke kozmetičke izmene vezano za zakon o osnovnom, preškolskom i srednjem obrazovanju. Naše obrazovanje, naš obrazovni sistem grca u problemima. Neko bi pomislio da ova količina zakona ima za cilj da te probleme rešava. Nažalost, to nije slučaj. Naš obrazovni sistem je nepravedan i zastareo. On favorizuje decu boljestojećih roditelja i veliki i ogroman broj dece ne dobija kvalitetno obrazovanje tokom predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja. Na kraju osnovnoškolskog obrazovanja mi imamo veoma loše obrazovne ishode. I sad, umesto da postavimo pitanje zašto su ishodi osnovnog obrazovanja loši, pa da u odnosu na odgovor tražimo rešenje za problem, mi uopšte ne postavljamo to pitanje, mi postavljamo pitanje šta da radimo sa lošim obrazovnim ishodima i odgovor koji danas dobijamo je hajde da uvedemo dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje je način da se legitimišu i opravdaju loši ishodi osnovnoškolskog i predškolskog obrazovanja. Nama to nije potrebno. Nama je potrebno da reformišemo, modernizujemo obrazovni sistem koji trenutno imamo, kako nam i ishodi obrazovanja ne bi bili loši. Mi do sad promenismo veliki broj ministara i, nažalost, politika obrazovna se menja od ministra do ministra. 2014. godine, kada je vladu sastavljala ista vladajuća većina koju imamo i danas, imali smo ministra koji je pričao o uvođenju finskog modela. Tri godine kasnije mi imamo uvođenje germanskog modela. Dualno obrazovanje ne da nije odgovor na probleme od kojih pati naš obrazovni sistem, nego će uvođenje dualnog obrazovanja na duži vremenski rok pogoršati situaciju koju imamo. Mi praktično uvodimo sistem koji postoji u zemljama u kojima postoji razvijena domaća industrija. To su Austrija, Nemačka, Švajcarska. Oni imaju domaću industriju. Mi domaću industriju, nažalost, nemamo, tek treba da je stvorimo, tek treba da je razvijamo. Da bi to postigli, nama trebaju preduzetnici. Naše osnovno i srednje obrazovanje i visokoškolsko obrazovanje ne pripremaju ljude za preduzetničke vode. Uvođenjem dualnog obrazovanja mi ćemo praviti jeftinu radnu snagu, ali ne za domaću industriju koju nemamo, nego za inostrane korporacije koje čak neće samostalno doći, nego ćemo i mi platiti subvencijama da dođu, da ovde zaposle našu decu, koja još nisu ni punoletna, da bi za minimalne novčane naknade radili u tuđim fabrikama, pritom potpuno obespravljeni, bez radnog staža i bez ikakvih garancija da kad ta deca završe dualno obrazovanje u kome su radili za nekih 10.000 dinara mesečno, će uopšte dobiti posao za stalno nakon završene srednje škole. I zašto bi bilo koji poslodavac koji bude angažovao decu tokom dualnog obrazovanja za 10.000 dinara mesečno, posle toga to isto dete primi u stalni radni odnos za veći novac, plus porezi za socijalno, zdravstveno i sve ostalo što ide uz to, kad može njima da da otkaz i da ponovo primi novu turu dece, ponovo za minimalne novce, bez uplaćivanja dodatnih poreza. Ovaj zakon ne predviđa čak ni obavezu poslodavca da nakon srednje škole, nakon završenog dualnog obrazovanja, tu decu koja su tu bila na praksi i tu radila, zaposli. Znači, ono što nama treba
Nama treba u odnosu na naše stanje u društvu, u odnosu na stanje naše privrede, nama treba reforma obrazovnog sistema po ugledu na finski model, koji proizvodi preduzetnike, a ne jeftinu radnu snagu za inostrane velike korporacije. Rekla sam na početku da je obrazovni sistem nepravedan i da favorizuje decu bolje stojećih roditelja. To počinje već od predškolskog, gde nemaju svi pristup predškolskom. Obuhvat dece od 3,5 godine naviše je 48%. To je izuzetno loše, zato što upravo u tom periodu od 3,5 godine do polaska u školu kod dece je najaktivnija faza razvoja viših kognitivnih funkcija. Deca koja nemaju stimulativno okruženje, a to su najčešće deca iz najosjetljivijih društvenih grupa, u vrtiću mogu dobiti to stimulativno okruženje, ali oni u najmanjoj količini uopšte idu u predškolsko. Zbog toga, u trenutku u kome polaze u školu, ta deca su već u zaostatku u odnosu na decu koja su išla u vrtić. A da vam ne pričam, kad se krene u školu, pretpostavljam da ste i vi roditelji kao što sam i ja, kad krene finansijski udar na džep, počev od udžbenika, preko ekskurzija, preko ishrane, jer dete ne mora u školi nešto da jede, mi se zalažemo i kroz amandmane koje smo podneli, želimo da u ove zakone uvedemo obavezu Srbije da finansira troškove svih udžbenika za svu decu i u osnovnoj i u srednjoj školi. Takođe smatramo da iz budžeta treba finansirati i sve ostale troškove i predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja, ali i srednjoškolsko obrazovanje učiniti obaveznim. U diskusiji u pojedinostima, kada dođu na red amandmani, obrazložit ćemo to detaljnije, a sad sam otvorena za vaše pitanja, ako imate nešto ovim povodom. Može nešto što nije ovaj povod? Danas se na naslovnim stranama pojedinih medija pojavljuje 24. decembar kao datum vanrednih parlamentarnih izbora. Juče je predsednica parlamenta u raspravi rekla da opozicija traži izbore i da će ih dobiti. Da li vi tražite vanredne parlamentarne izbore? Da vam kažem, trenutno u parlamentu imate veći stepen igrokaza nego što je to inače slučaj. Ali igrokaz imamo stalno. Ja sam očajna što je naš parlament potpuno obesmišljen, tu sam godinu i po dana. Vi pratite ta zasedanja, vidite da da se stalno prave neke predstave koje nemaju veze sa stvarnošću. Vi imate predsednicu Narodne skupštine, koja je po poslovniku obavezna da se stara o sprovođenju poslovnika. Da li znate ko je imao najveći broj javljanja u septembru mesecu da se žali na povredu poslovnika? Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković od 250 poslanika. Znači, predsednica Narodne skupštine ne radi svoj posao kako treba. Šta više, ona namerno pravi destrukciju i pravi neku atmosferu koja verovatno ide na ruku nekim zakulisnim razgovorima i događajima, da se stvori neka atmosfera koja nema veze sa realnošću. Trenutno se to prevodi u evo, opozicija traži vanredne parlamentarne izbore. To vam je signal da verovatno vladajuća većina planira parlamentarne izbore i sad to treba nekako da opravda pred biračima, jer mi izbore bezmalo imamo na svaki godinu dana, godinu i po dana, svi izbori koštaju, treba opravdati te velike troškove pred biračima. I nedopustivo je da osoba koja je odgovorna za rad parlamenta svoju nesposobnost da organizuje političku debatu i demokratsku debatu u parlamentu stalno prebacuje na nekog drugog. Njena je odgovornost da organizuje demokratsku parlamentarnu debatu u parlamentu. Ako nije u stanju to da uradi, kao što nije u stanju to da uradi,
Ona treba da podnese ostavku, da se skloni, da to radi neko drugi umesto nje. Ne može niko drugi biti kriv. Znate kako kažu, riba smrdi od glave. Onaj koji je na čelu neke institucije, on je najodgovorniji za način na koji se to radi. Opozicija je obespravljena u ovom parlamentu. Od 3. juna prošle godine nama se uskraćuje reč na koju imamo pravo, nama se isključuje mikrofon dok predsjednica parlamenta laže u svoj, da je neko vređa, da je neko... Mislim, to su sve laži koje ne dopiru i koje građani ne mogu da čuju u direktnom prenosu, jer ona nama isključi mikrofon. Tako da, u tom smislu, odgovor na vaše pitanje, igrokaz je u pitanju, sad je samo pitanje motivacije. Lično smatram da već negde u pozadini vladajuća većina iz nekih svojih razloga priželjkuje te parlamentarne izbore, pre svega verovatno zato što predsednik Republike Srbije želi da se vrati na mesto premijera, jer je obavio zadatak koji je kao predsednik Republike imao, a to je da legitimiše koaliciju sa Ramušem Haradinajem i da pokrene celu proceduru promene Ustava. Da je Tomislav Nikolić dobio drugi mandat, to ne bi bilo moguće. I sad kad je već to obavio, sad bi da se vrati da bude ponovo predsednik vlade. A li vi priželjkujete vanredne izbore? Mi smo za izbore uvek spremni. Da li ih priželjkujete? Pa mislim, da li priželjkujemo. Spremni smo za njih. Smatramo da imati izbore na svakih godinu dana je neracionalno, neodgovorno prema biračima, jer to košta. I smatramo da to što Maja Gojković ne ume da vodi parlament, treba da se reši tako što će ona da podnese ostavku i da dođe neko ko zna da vodi taj parlament, ako se to već navodi kao razlog. Ili da se s druge strane otvorene prizna razlog da građani Srbije znaju šta je pravi razlog zbog koga idemo ponovo na parlamentarne izbore koji koštaju. A mi smo za izbore uvek spremni. Mi gradimo organizaciju na terenu, imamo najjaču organizaciju na terenu od svih opozicionih partija, imamo preko 80 lokalnih odbora, preko 60 kancelarija. Čak bilo parlamentarnih ne bilo, mi već uveliko radimo u kampanji za beogradske izbore. Ako parlamentarnih i bude, oni će ih objediniti verovatno sa beogradskim, tako da je nama svejedno u principu, jer svejedno smo u kampanji za beogradski izbor. Sada mogu da ispitam van teme dnevnog reda. Kako gledate na to da smo juče zapravo dobili saopštenje iz predsjedništva posle razgovora sa Hojtom i im? Dobili smo sa jedno 4-5 sati zakašnjenja iz kojeg opet Vučić odlaže trenutak kada će saopštiti svoje stavove o onome što je i govorio prilikom tog susreta, a i bi vrlo konkretan kada je reč o i odnosu Srbije prema Zapadu i Rusiji, kao i mnogi drugi slobode medije. Samo ne znam o kom saopštenju pričate, o nekom našem saopštenju? Ne, predsjednika Srbije. Aha, izvinjavam se, da. Znači, kako gledate uopšte na to da on zapravo do sada nije odgovorio i izneo svoje stavove o tom susretu? Vučić. Mislim, to treba da pitate Vučića. Evo, kolega možda odgovori. Pa, možemo recimo postaviti dve pretpostavke. Prva je da ili ne zna šta da mu odgovori, jer su ga pitanja zatekla u nebranom grožđu, a druga pretpostavka je da voli da igra svoju marketinšku igru iščekivanja, tako što stalno građane dovodi u stanje nestrpljivog iščekivanja šta će on od svojih najava ostvariti. Ne vidim u ovom trenutku neku treću pretpostavku. Da li mislite da su konačno, da Srbija dolazi u jedan trenutak kada će morati definitivno da se opredeli za jednu i za drugu stranu? Pa ja mislim da taj trenutak u kom Srbija treba da se spoljnopolitički opredeli istorijski traje vekovima. I dokle god to stanje bude trajalo, mi ćemo večno biti zarobljeni u nekoj neprekidnoj tranziciji i to svakako nije dobro za razvoj našeg društva. Nema više pitanja? Hvala.